Dobre. Vidi ga. Te primim u klub. Ipak ću da te uzmem da igraš večeras. Jedna mala kamera, jedna mala gitara i mnogo interesantnih ljudi. Danko Dan. Dobar dan, dobri ljudi, ja sam Danko Rabrenović i evo me danas u Kelnu. I mogu vam reći da se polako u vazduhu osjeća proleće. A danas se družim sa nastavnikom fizičkog i zaljubljenikom u odbojku, Nenadom Popovićem. Nenad je poreklom iz Kruševca. Studirao je sport na beogradskom DIF-u, a 2005. dolazi u Nemačku. Pre 6 godina zaposlio se u ovoj školi kao nastavnik fizičkog. Ništa lepše nego raditi sa decom, mogu da ti kažem. Nebitno, znači, ni koliko se plaća, ni šta, ali to je ta neka ludost koju mi imamo nastavnici, odnosno ljudi koji su rođeni za to. A šta ti se sviđa u tom radu najviše? E bre, volim decu, ja mnogo volim kad se deca smeju. Znači, ja sam to sam shvatio, ja ih zasmejavam. Kao to što ti imaš tvoju binu, tako imam i ja moju binu, moju halu za sport. To zadovoljstvo i to što osjećam da oni osjećaju da uzimaju od mene to, da je to ono pravo, to je to. Znači, to je, deca su najveća potvrda za rad. Sport je bio i ostao Nenadova najveća pasija, uprkos upozorenjima doktora. Odmah da si prestao da se baviš sportom, nikako sport, znaš kakav ti je kuk, užas. Ko šta bre, kakav je kuk, ja idem, ja se bavim sportom, ti ne možeš ni da hodam. Ma mogu da hodam, kod mene sve normalno. Ljubav prema sportu i radu sa decom jača je od genetskih problema sa kukom. Nenad radi ono što voli, škola mu je druga kuća, a za to su, kaže, zaslužne i kolege. Idemo na jedrenje sa školom i sa kolegama svake druge godine. Stvarno? U Holandiju, damo, idemo na moru. Znači, vi se baš ono i družite. Zezamo, brate, slatki. Kako druženje. Zezanje. Ne, kaže ti, stvarno su, mnogo su dobri ljudi. Mislim, imao sam sreće. Stvarno sam imao nevjerojatnu sreću. Ali kako kaže stara pesma, svet na mlađima ostaje. Sve je stalo, samo deca rastu. Sve je stalo, samo deca rastu. Sve je stalo, samo deca rastu. Neka rastu i treba da rastu. Mada im ja kažem da ne rastu uopšte, da ne žure. Mog malog, rekao sam mu, ne smije da raste toliko brzo. Zato što kad bude prerasto i kad bude više od mene, onda on mene mora da nosi. Stvarno? Da. Dobro, tad ćeš da imaš oba veštačka kuka. Mora će da me nosi. Sin Luka ima 12 godina, a Nenadova supruga je studentska ljubav. Pronašli su sreću i novi dom ovde u Kelnu. A Nenad je blizu škole pronašao i original bosanske ćevape. Otični su. Stvarno? Ko u Kruševcu ili bolje? Boga mi bolje. Svatno. Rodni Kruševac pak ima druge stvari koje ovde nedostaju. Ti se probudiš ujutru i do uveče. Ja imam osjećaj ko 2-3 dana ovde u Kelnu. Ja? Majka mi, tu milion stvari obaviš. Vreme sporije ide. Sporije ide. Zašto? Kako to objašnjavaš? Pa ja bar, nemam stres, sve mi je tu. Tu su mi ti ljudi, prijatelji. Kafić isto u koji odem, sve mi je nekako tu, pijaca, centar, poprilično centralno tamo i živim i nekako za sve imaš vremena, nemam pojma. Idilu zavičaja Nenad svake godine podeli i sa kolegama iz škole koji su mu redovni gosti. Mnogo im se sviđa, znači nemaju puno očekivanja pre nego što dođu dole. Onda su oduševljeni gostoprimstvom, oduševljeni su prirodom, pošto mi idemo tamo Kopaonik, Jastrebac, to im pokazati. Ljudima koji su srećni su, onda su oni srećni, ti ljudi dole su srećni, ja sam srećan, znači tu samo se širi srećna, pozitivna energija i to je, ispunjava srce, ispunjava ne samo moje srce, njihovo, svima, znaš. Svima lepo. Svima lepo. Nenad je timski igrač, a to ga krasi kao odbojkaškog trenera.
Večeras njegov omladinski ženski tim igra protiv prvaka lokalne lige. I? Kakav će biti ishod? Kakav će da bude? Vidiš da su raspoložene, hoće da igraju, hoće da se zabavljaju, tako da je to bitno. Meni to najbitnije, im to stalno kražem. Da se zabavljaju, da im bude, da uživaju u igri. Na kraju je rezultat najbitan kakav će da bude. Hit! Nenadov tim je, nažalost, izgubio sa 2-0. Djeba zapelo. Djeba zapelo. U mrežu zapelo. Ali, dobro, dobro, biće bolje, biće bolje. Ima lufta, što kažu. Ima još prostora za poboljšanje, tako da biće to kako treba. I zadovoljni su, vidio si i sam da su bile zadovoljne igre. Tako da to mi je bitno. A meni je bitna pesmica za kraj. Odbojka je najbolja, kada Nenad trenira. Opa! Da, sviđa mi se. Hoću dalje da čujem to. Nenade, hvala na druženju, na ćevapima, na sportu. Baš je bio prijatelj. I zadrži osmeh. Hvala.